Mladi reditelj Marko Misirača dao mi je svoj tekst Demon iz Devermale. Ja sam poneo taj tekst da predložim Beogradskom dramskom pozorištu da ga stavimo na repertoar. Seo sam u taksi, rekao sam gde idem i pošto sam se zapričao s taksistom o svemu i svačemu, odjednom shvatim da me dovezo ispred Zvezdara teatra. I kaže čovjek, izvinite, gasim taksimetar, vozim vas tamo. Ja kažem, ne, ne, kad ste me ovde dovezli, ovde ću izaći. Izađem i zateknem u pozorištu upravnika Duška Kovačevića i njegovog pomoćnika Nenada Brkića. Kažem im da me je taksista slučajno dovezao ovde. Oni mi ne veruju. Ja mislim da mi je sad posle godinu dana da mi Brka veruje, da Duško još uvek ne veruje. I predložim im da radimo taj tekst ovde na Zvezdari. Oni kažu, ne, tu ima suviše likova, mračani komad, da li imate neku komediju? Ja to popodne kažem Marku Misirači, a on kaže, o Bože, danas mi je Vlada Đurđević poslao tekst svoje komedije. I evo igramo predstavu Bajka u pozorištu sa velikim uspehom u Zvezdara teatru.